veliki broj kompanija budućih koje su se u stvari osnovale zahvaljujući ovom programu. Ja koliko vidim, evo sad imamo i neke kompanije koje već imaju, odnosno startup kompanije koje već kreću da izvoze proizvode, i ta komunikacija je jako bitna. I kao što je ovaj i Violeta rekla u ovom uvodnom delu, jako je bitno da zainteresujemo druge kompanije u zemlji. Mislim da je sada već moment da taj R&D, odnosno istraživanje i razvoj, mnogo dublje uđu i u kompanije, znači u velike kompanije, i da nekako i one budu podrška ovim fantastičnim mladim ljudima koje imamo u nauci, koje imamo ovaj i na fakultetima i na institutima, i za njih možda malo ulaganje može da da velike efekte. S druge strane, pravni okvir je jako važan i država tu treba da nastavi sa različitim vrstama reformama i promenama zakona, kako bi zaista, jer mi sada izgrađujemo jedan novi ekosistem koji možda nama nije bio toliko prirodan, s jedne strane, s druge strane, nove generacije traže i željne su ovoga. Ne može svako da bude preduzetnik, ali mislim da svi treba da znamo šta to znači, treba svi da znamo koji su potencijali inovacija, i onda ćete uvek imati jedan deo društva i ovih mladih ljudi koji će sjajno odgovoriti na to, a na nama je zaista im kreiramo jedan ekosistem da budu onako slobodni i hrabri i da ih podržimo u tome, čak i kada padnu, da im pomognemo da ustanu i da kažemo sjajni ste.